Dijana Hrkalović je neko ko je bio optužen da je stvorila paralelne institucije, odnosno paralelni sistem u okviru bezbednosnih sistema BIA MUP-a, da je ona bila centar barem dva kriminalna klana. Sada je, čujem, aktivna na društvenim mrežama, snima se po Instagramu, zahvaljuje se svojim pratiocima i tako dalje i tako dalje. Šalje li ona poruku nekome i ko štiti Dijanu Hrkalović? Apsolutno šalje poruke. Drugo, to što ste rekli da je ona formirala paralelni centar, pa za koga je ona radila? Ona je čovjek Aleksandra Vučića. Ona je u MUP došla čak i pre Nebojše Stefanovića. Ona je direktno bila vezana za Aleksandra Vučića. Ne može Dijana Hrkalović sve to da radi samo od sebe. Znači, ona je radila za Vučića. Kada je ona krenula na SAJ i pokušala da smeni komadanta SAJ-a Spasoja Vulovića, što je direktno interes Amerikanaca. Znači, Spasoja Vulović i Zagorko Dolovac u zemlji niko ne može da smeni. Znači, da pitate, Dačić je još kad je bio u vladi Mirka Cvetkovića, on je pokušao da smeni Spasoja Vulovića, nije uspio. Vučić od dolaska na vlast pokušao i Zagorku i Spasoja, pa nije mogao. I onda je pronašao Dijanu Hrkalović koja je imala višak testosterona, tako da se izrazim, a manjak pameti, da ona to pokuša. I naravno, Amerikanci su reagovali jer CIA to pokriva i obratili se Vučiću, on je oprao ruke, kaže to je Dijana. Dobro. Pošto je pustio niz vodu Dijanu, skloni Dijanu, ona je videla da u suštini kako stvari stoje, njen šef je nije zaštitio, drugo njen šef se ne pita. Ona nema izbora, onda je preuzimaju Amerikanci. Jer to oni hoće. Mi znamo da ti nas lažeš, ali nema problema. Ajde igramo tvoju igru i da te navlačimo ko majmun. Pa su onda uzeli Dijanu Hrkalović, pa onda Dijana Hrkalović pričala, pa onda idemo na Stefanovića kao ministra. Spasoje Gulović ga uhvati za ruku, odvede ga u Ameriku. To govorimo o 2018. i 2019. Tako je, pa idemo dalje. Znate. I onda dođemo do Vučića. Sad, to je taj problem. Vučić pokušava da napravi otklon svih svojih ljudi. Znači od Belivuka. Pa čekajte, Belivuk. A čekajte, samo mi objasnite taj salto mortale. Dakle, Dijana Hrkalović radila protiv interesa Amerikanaca, Amerikanci su ne, zaslužni. Ne, radila je za Vučića. Direktno za Vučića. Da je radila za Vučića. Njen je kadar. Na tom nivou. Ali zamerava se Amerikancima, Amerikanci je onda eliminišu i onda je preuzimaju. Pa tako to ide. Pod kojim... Pa tako to ide, tako to funkcioniš. Koje su to magije? Pa nisu to magije, pa to vam tako funkcioniš u životu. Ja te polomim i sad ćeš ti da radiš za mene. Mm-hmm. Koji ona izbor ima? Kad ona vidi u stvari gde je prava moć, kako su se njeni prema njoj ogradili, oprali i pustili niz vodu, koji ona izbor ima? To su idealni, tako se radi sa svim. Znači, tako su Vučiću odsecali sve njegove ljude. Znate, Nebojša Stefanović je bio baš taj Vučićeva struje u SNS-u, njegov čovek 1001%. I onda su znali tačno da je trebaju da tuku. To je bio sukob. Tu dođemo do još jedne zanimljive situacije. Evo dokaz da Vučić ne kontroliše pravosuđe. Znate li koliko je ljudi u Srbiji, ne samo u tužilačkoj istrazi, nego na sudskom postupku, znači u postupcima koji se vode protiv njih, pokušalo da govori i da poveže neke činjenice, kao što je Belivuk i Miljković rekli, nećemo da pričamo o optužnici. Pazite, oni su čak rekli, nećemo da pričamo o onome što nam se stavlja na teret, ali ćemo da kažemo o vezama sa vlasti. Da sudija ili tužilac u tom trenutku kaže, čekajte, to nije tema, ne zanima nas. Recite vi ovo što mi vas pitamo. I to ne unosimo u zapisnik. To je kao u skupštini, to... kad se ne držite dnevnog reda, tako oni vam isključe, ne daju vam da govorite. Isključe mikrofoni. Ne daju vam da govorite i to ne uđe u zapisnik. Ovde je jako se namerno pušteno da je tužilac prihvatio taj iskaz bez ikakvih problema. Dobro, evo ono što mene zanima, što ti ja stavljam na teret, nećemo o tome, aj pričaj o ovome. To je dokaz da ne kontroliš u pravosuđu.